što ste povukli taj zakon. Ali ljudi, ima i ovaj drugi zakon koji bi takođe mogli da povučete zato što se donosi u senci ovih tragičnih događaja, a to je zakon, odnosno izmene Zakona o planiranju i izgradnji. Predlog koji ste stavili predviđa ukidanje naknade za konverziju zemljišta, ljudi. Do sada je postupak konverzije se regulisao naknadom koju su vlasnici plaćali da bi obezbedili pravo svojine na parcelama, što je preduslov za izgradnju na tim parcelama. Ukidanje ove naknade predstavlja legalizovanu pljačku javne svojine za račun najbogatijih. Jel bi mogla to možda da bude takođe i tema ovog anketnog odbora koji je danas na dnevnom redu? Ja mislim da bi možda mogla, ali evo neka utvrdi to anketni odbor kad se sastavi, pa kad bude razgovarao o tome šta bi još trebalo da se uzme u obzir. Ne kažem, možda i ne treba, ali to je kontekst u kome Vlada donosi odluke. Vlada dan nakon tragedija donosi odluku da ovaj zakon stavi na dnevni red. Savet za borbu protiv korupcije ukazao je da je ova promena protivna javnom interesu i Ustavu Republike Srbije. Dakle, imamo nešto što je očigledno kontroverzno. Odredba zakona, znači Ustavni sud ove zemlje nazvao je odredbe Zakona o planiranju i izgradnji kao nešto što nije u saglasnosti sa Ustavom Republike Srbije. Ovo je odluka Ustavnog suda. Privatizacija ne podrazumeva prodaju zemljišta subjekata privatizacije, bez obzira na obim, vrstu i titulara prava na zemljištu, već samo promenu vlasništva nad društvenim, odnosno državnim kapitalom u ovim subjektima. Te je sledstveno tome neustavna odredba kojom je omogućena konverzija prava korišćenja u pravo svojine na građevinskom zemljištu bez naknade. Kako to nazivate vi, ljudi? Kako nazivate to da u senci ove tragedije gurate zakone koji treba da obezbede korist vašim tajkunima? A da se podsetimo šta ste još radili u senci te tragedije. Samo par sati nakon što su prošli dani žalosti, napali ste Savski nasip, pokušali ste da ga bušite protivzakonito. Vaš gradonačelnik Aleksandar Šapić, koji je napravio potpuni haos u saobraćaju grada Beograda, je pokušao da izbuši nasip koji nas sve štiti. I sad će Milenko Jovanov